Da, možda nešto pametno i naučite od mene. Ovako, zašto se ja ne šminkam kad radim live? Zašto se ne sređujem nešto posebno? Kao većina nekih klinkica na TikTokovi. Zato što ne želim da se opterećujem uopšte. Želim da mi to bude hobi. Želim da mi ljudi vide prirodnu, a ne ono nešto što nisam, nešto što ne liči na mene i tako dalje. Znači, ako sam tužna i stavim šminku preko, jel? Neće vidjeti, dajem primjer. Ako sam prehlađena i bleda i stavim šminku, ni to se neće vidjeti. A oni koji me prate treba da znaju kako se ja osjećam, jer ja znam da to ljudi žele da znaju. A ja ne želim da lažem. Što znači, ako se ja stalno smeškam, šminkam, doterujem, nemam pojma, em lažem sebe, em lažem druge. Ja to ne želim jer sam ja prirodna osoba. Ne volim ništa što je veštačko, pogotovo ne ponašanje, pogotovo ne laganje. Znači, ako me neko poštuje i prati, ima pravo da vidi i moje loše, moje najbolja izdanja i moja najlepša izdanja i najbolje obučenu i u pidžami i kako god ono, znači i lepu i ružnu i sa šminkom i bez šminke i raspoloženu i tužnu i zabrinutu i tako dalje. Jer ljudi, sve manje je onih koji nas razumeju, a sve više onih koji misle samo na sebe. Tako da budemo prirodni, tako ćemo lakše dopreti jedni do drugih. Jel? Ako se foliramo, nemamo ništa od toga. To je istina, to je moje iskustvo. Budite mi dobro, budite mi zdravo i baš vas briga ko bre misli o vama, šta budni. Ne šminkajte se zbog drugih.